usnuli grad i na toplom vetru sami ti i ja. Bulevari davno srušenoga sna, koraci naši kao muzika. Osjećam sad lake reči, kriju sudbinu, vetar ih odnosi niz praznu ulicu, a mi ostajemo tu. Da li su u tebi ostali na reci tu naši stari mostovi? Ostajem sam, a više nisam siguran da sreća još bez tebe negde postoji. Kao neka. Poželiš li sad da me uhvatiš za ruku kao nekad? Sa mnom počneš novi život kao nekad? Vratiš oku stari sjaj? Kao nekad. Osjećam sad u telu jednom opet naša sveta dva. Želja za tobom tako nepodnošljiva, a ti tako potrebna. Da li su tebi ostali na reci tuge naši stari mostovi? Ostajem sam i više nisam siguran da ljubav još bez tebe negde postoji. Kao nekad. Dobrodošli na promociju novim pesama, dakle novog albuma pod nazivom Kao nekad, grupe Ledura Angomon i Zeleno Glaus. Ok, dosta sam i ja dobročiti, hvala Natalija. Dobrodošli još jednom i u moje ime i u ime grupe Ledurango. I evo danas ćete imati priliku, ja razum što vi privatno slušate i kako je vaš izbor muzike, ali danas ćete morati da slušate kvalitetnu i mnogo dobru muziku. I verite mi, još biti mnogo dobra cvirka jer sam ja slušala probu i mnogo dobro bilo, verim mi ćete se svi dobro razmišljati. 10 novih pesama plus jedan instrumental, tako dole. Tako, pred svega, hvala svima, hvala Kovac, hvala Draško, hvala Marijana Nikola, hvala svima. Malo smo bili u prci, da nisu svi došli sa mnom, super. Da mislim da će je svi kao ljudi. Čekaj polako, i ja konja za prvu imam. Da li se sjećate ovog momka ovdje koji je pevao i ima 10 dana, je li tako? Kako ide?
Sveti Radio Sport. Sveti Radio Sport. Pita ove što je Radio Sport, to je Radio Sport. El Grande naše širom ozati. Dakle, čuli ste, ovo su, pa kako da vas zovem, Žmontroni, grupa Led Durango, ali mislim da ih ima još i da sad upravo treba predstaviti. Ajme redom, gde su momci? Evo, ako momci su tu negde, evo, braća Broni, dobro je. Bracija Dolivišević, Bojan i Igor, prava sekcija, druga zdravljenica. Bravo, ajmo dalje. Onda, na Budnjevima, Bojan. Igoran. Ubica, ubica na Budnjevima, ne znamo gde je. Samo protiv, svi ćemo mi doći. Nemanja, električna gitara, njegove tuli spožnice, Matkovi. I Laki na kraju, na gitari, naravno. I Mira Bas. I Mira, kuna su. I ne znam da mi. Ne propustili mene na bas gitare. Znači da je ovo potpuno muški band. Mislim da sledi pitanje, gde su devojke iz sporta? Može dve, pa ovo je kasno. Ja sam čula da su se izgubile, Nešo. Da, ne znam da nađu. Ne znam da nađu. Pa, to su oni plavoši iz sporta. Šta će, a zove se svi pravo da nađu lepe devojke. Naravno, jel. Ali je na pola za cicu, to je najbolja pojačica, to je prema na Vašku, u cijeloj Vaškoj krajini. Bravo. Naj, u dobro je najbolje. E sad, pošto spot ne možete sami da privedete kraju, potrebni su saradnici, već ste neki pomenuli, ajmo redu. Pa tu su, ko, Igrande, producenti, Kovac, dakle, Ceca Slavković, Marko Vučnjaković, da bude s nama. Gde nam je Marko, on je isto falio, jel da? Pa nije mogu da uđe iz nekih privatnih razloga, sam znam da to ne pričamo. Ali tu su još, naravno, Cica Vladović, Nena Đurović koji je isto pao s nama na duetu. Tu su najbolji razli, Draća Dimišić i Trvači i tako sad ne znam, Miša Babić i Miša Babić slike. Samo tekst da spomenem, tekstu pisa. Nećeš nešto vratiti? Naravno, da mi je Rusaković pisala te tekste. Andrej Jovanović koji vidimo da još uvijek nije došla pisala. A da će da stigne sad, ja da se teže uskoro. E sad jedno kreativno pitanje. Koliko je trajalo snimanje spota sa ovim devojkama? Da pitamo reditelje ili da pitamo vas? Reditelje, Nešo je. Dođite da pitam nešto. Koliko je trajalo snimanje spota? A snimanje spota trajalo jedan dan i ovo je treći spot koji ja radim Rangu i veliko mi zadovoljstvo, pošto su oni ljudi koji obraćaju pažnju da bude kvalitetna muzika, da sve pesme imaju svoje neke naslove, da sve imaju neku zvučnu težinu, ja uživam da radim. Ja bih nešto sam vam drugo dobro, da pohledam jednu osobu koja su štiri za mene gledane najbitnije, to je naša majka i naš otac iz Kolitarana. Mi ne bi ništa radili, mi je mi puno hvala i srca najviše u hvala. Oskar, evo se zahvalim Anita i možda smo drugi dobro, a reći mi još nismo spomenuli glavnu stvar iz Zavačkog kuća. Naravno, uvijek sve to sam da sam nekako ručno prihvatili, uvijek sve zbog zemlji i tako to prilike. Uvijek se prvi kada je sport na RTS-u. Ja bih se vam zahvalio još da prvi prvi RTS-u graj na prvom mestu i svim ovo je svi nekako za slučaj nekako zaboravio. Mislim da nisam. Imaš tremu? Imam malo tremu. Ovo je ovo i prva promocija. Dule, nema tremu. Ja moram da ga pitam jednu vrlo bitnu stvar. Sam mi reci, kako to da je u inostranstvu album tako dobro prolazi, sam prvi švajcarske top liste, a ovdje još uvijek se ovako zaštutava i nikako da. Ne znam da bih pozvao za švicarci, ono moja vršuta se za vašu muziku. U svakom slučaju, mi smo na radio kod Vete Kretašnje, u kojoj je to švajcarske radio, na kojoj smo 5-6 puta menjeno, ali u tog listu smo radio u Ruku. Ja sam bio u gostu tri emisija, na prvoj radnički radio i dve televizije. Našli smo izvrnača u svojačku kuću u Kolonu i jednu, tačnije menadža na kojoj familijom na radio. Tako je video i pišu tekstove na italijanski i očekamo da je za 3-4 mjeseca na izvanju u gradu sada. A kažeš, nekada saradnju sa dva DJ-a da ovdje prošvali za ovdje, da? Pa moram bi trebalo da je uzeti za dva DJ-a. Ovo, to je, nije
ostale stvari koje će se tek desiti, ajde da pričamo onima koje su se desile. Imate 10 novih pesama, jedan instrumental, neka ćemo čuti uživo, znači postoji promocija da mi sve to čujemo, kako to sve zvuči uživo. A ja sam na početku rekla, znam ja zašto ste vi odabrali Modernu, zato što je divna slika iza vas. Pogledajte, molim vas, kako su sliku odabrali momci. To sve govori o njima, koliko su oni kreativni. Što mi je malo objašnjenje za kolege novinare, posle svijetu možemo da uzmeti i kako ako ste zainteresovani. I naravno za svijetu i posetijaca u prvog kluba, ako slučajno ogladnite, a nešto mi govori da hoćete, ovdje dole nema, evo kaže, gore mi pokazao. Vaša frizura je radila. Sećam se jednom da ste rekli da je jedan od zahtjevnijih zanadnika Ajvara Šandović. E sad, da li su oni teški koliko i on? Pa, pazi ovako. Ja mislim da su teški. Mislim da više imaju kila njih dvojica zajedno nego Ari. Ali moram da im odam priznanje što su pristali da im pomerim termin za pola sata. Posto duši. Inače, što imaš odličan album? Ništa, to je odličan album koji odlično zvuči, svi koji odlično zvuči, je jako dobro sviks. Hvala. Da prezim, kako zvuči vama album? Ja bih malo digresiju napravio na pitanje koje je bilo Marku. Dule i Ranko su jako zahtjevni, jer kad njegu krene sa velikim entuzijazmom, da maksimum sebe znaš u svemu tome, a pritom je da bude i doza neiskusnosti, jedna je neiskustva. Dobro, ajko. Ne ležem u mikrofon. Neiskustva doza mala i veliki entuzijazam, onda dolazi do ogromne količine vremena koje je potrošeno bilo za ploču, ali nadamo se da smo uradili najbolje. Može sam da postavim jedno vrlo bitno pitanje. Meni se ovo mnogo razlikuje od sve muzike koje se slušaju danas ovdje. Šta vi mislite? Koga govorite jezikom? Nije mogo proći? Pa da vam kažem jednu stvar. Ovo je muzika koja je izašla iz njihovih srca. E sad, ako njihova srca imaju prođu, ali će i ovo muzika prođu. Kvalitetu su presude, sada proče što se gađe na našem malo profesionalno nije na prvo slušanje, ali vrlo brzo ulazi po kožu. Ja mislim da će mnogo brzo ući po kožu svima, zato što se kvalitet pozna prepozna. Na tebe li imaš ti još nekako? Pa ja nemam, ja mislim da je rekao da mi to slično da kako zvuči. Pa ja sam samo za prekinem, ovako za trenutak. Pa sam već spomenula da su ovdje sve momci, ne dođu se lepe momci svaki čast. Ajde da vidimo jednu damu koja je ovdje jako bitna, pa ne vidite Cicu da zaboravi. Sa aplauz za Cicu. Čuli ste pesmu, sinac se mi je uzirati. Ja ste Cicu nikad ne bih zaboravila. A onaj vaš ideja upravo je otprvala Cicu Blagojević. Bravo Cicu, dobrodošla na promociju. Ti opet iz domaća. Znamo, hvala što ste mi pozvali. Dobro vas našli. Ja sam domaću, nisam došla, ali u domaću su se. E, reci mi, kako ide pravi modern vaški zvuk? Kako bi bilo? To si uspjela ti uzirati? Bilo teško? Sam uzirao što zvuk, ovaj ima već sve od danas ne miniša. U mene bi sva zabavno uzirao. Ne, ovo nije, znači ljudi su ovo, bukvalo ono što je stalo, ako mi baš naš uvijek što je sad novo, zaista je ovo nešto novo, ali mislim, kad je, mislim, naša je. Da će trebati prevod za ovaj vaški rad? Pa, ja ću zvučiti na svih. Neće trebati, pošto je to što pevam ima srpsko, pevam iskreno, ali srpsko samo žensko narodno. Još jedna stvar, pa mislim da se zahvalim na Natali i Gabi Pertovu, koji su onako prvi da mi slušaju bolje iz našu muziku. I da je dobro bi Cica nešto da pevam sam i na četvrtom. Ajmo, Cica.
A Sara trova il mio drago tanto, c'è la tua chance per tutti le famiglie. Bravo! Bravo! E ja sam malo pitanje, kad ćemo vidjeti spot za tu pesmu? Spot se radi, u toku su radovi i ja se hvatno smo za Johna Johna da prođe naše uskoro. On je ovdje večeras, ne znam gdje. I ne znam, znamo da kažem kada mi uskoro. Vam se ja ušakim mnogo sreći. I ja vam se javim malo sveći, mnogo da prekućim mnogo lepi da vam je uspokali. A gdje vam je osnovno deo veta, pa da konačno verimo da je živo. Ajmo, ovo je zelo. Imamo nešto, hvala svima koji su došli. Nećemo ovdje da smaramo par mjeseci za stambu, da ćete htjeli šta smo tu mi zamislili. Moja nema je sačina i vičina.
Thank you.
koji su na koncu s kraja. Ništa, znači malo slušamo naše pesme koje se može ponoviti. Hvala najviše, Cimo.